Dobrodošli na kanal. Evo i opet psi u parku. Čeka, vidi ga. Gdje je lopta? Evo vidi ga. Ajmo. Evo ga što čeka. Sad ti neš ovdje, ovo neće. Ja. Daj. Daj, bro. Evo, ukrala ti loptu. Evo si ukrao loptu. Evo i nje. Daj. Bruno se zove. Bruno. Daj vam. Eto ga, dragi, leti malo u parku, 10-15 minuta. Zabavni, zaigrani psi, pa idemo dalje, šta ćemo. Malo u šetnju, pa ćemo opet večeras kompjuter Bela i tako. Lajkajte, komentirajte. I pretplatite se na kanal. Hvala, pozdrav.